jebote, šta se skidaš, što je te jebote, rekli smo, za 50 puta pričamo ceo dan da pričamo da stajemo. Nadrag babo, pa ti moram pući svaki 5 sekundi jebote. Pa dobro i, ko da smo mi sad trebali ćemo 5 dana iza tebe da prođemo. Gdje se sad ješ?